vole svjedoci da budu. Ona kaže da sam sinoć oko 2-3 sata Plašio je i kucao na njezina vrata. Ona kaže da sam sinoć oko 2-3 sata Plašio je i kucao na njezina vrata. Nisam druže sudio, to su ženske laži. Ja sam sinoć mrtav pijan spavao u garaži. Ne vjerujem sudio, žene srke džabo. Ja sam sinoć mrtav pijan u garaži.